Hvala na čestitkama. O što se tiče ove utakmice, sigurno da smo, bilo nam je teže nego što smo očekivali, sigurno da smo, da kažem, da smo bili egal, ako mogu tako da kažem, sa Šurmanom, skoro preko tri četvrtine. To nismo smeli sebi da dozvolimo, ali najbitnije je da smo mi pobedili i da idemo ka tom prvom mestu. Sad moramo da odmorimo za ovaj kratak period, sutra ujutro je po našem mišljenju najbitnija utakmica koja će odlučivati hoćemo li završiti prvi ili drugi u grupi. Pa Sinter sigurno pretenduje za jednu od najboljih ekipa na ovom turniru uz Volgograd i nas, tako da ostaćemo, pogledamo sada ovu utakmicu i pokušati da analiziramo što bolje možemo.